Zdravo ljudi i dobrodošli u novi video Kiki kao student. Zdravo ljudi, dobrodošli na Unikiki kanal. Danas smo tu sa jednom temom koja svakako nije modena, ali je bitna za nas zato što je studiranje veliki deo našeg života, oduzima nam mnogo vremena. I obzirom da sada bila sezona, odnosno vrijeme upisivanja fakulteta, nekako čini mi se da je dosta vas upisalo prava, odnosno dosta vas nam je poslalo poruku što u komentarima na YouTube-u, što u DM-u, da snimimo naše iskustvo sa pravnog. Što sam ja svakako i planirala da uradim, ali kada završim fakultet jednostavno da bih mogla da zaokružim tu celinu i od početka do kraja da vam prenesem onako jedno sveukupno iskustvo. Ostao mi je dakle još jedan ispit, 4. sam godina i obzirom da se može desiti da taj jedan ispit dam u sledećem roku ili da ga dam za nekoliko mjeseci, što se nadam se neće dogoditi, jer jednostavno na pravnom se nikada ne zna i vi možete jedan ispit da padate i 5-6 puta ili čak i više ili nešto da položite iz prvog puta, dakle jednostavno sa tim se nikad ne zna, bez obzira na to koliko vi vremena, živaca i svega što možete posvetiti tom ispitu. Jednostavno takav je fakultet. Eto, to vam je neka prva informacija koju treba da znate. Bez obzira na vaš trud, on vam se nekada neće isplatiti, a nekada će vam se manji trud isplatiti. Jednostavno, ovaj fakultet je onako igra na sreću. 50% vaš trud, 50% sreća. Stvarno u to verujem, evo, kažem vam, ostao mi još jedan ispit i to je sigurno kada vam kažem. Uglavnom, da vas ne bi ispalila sa tim videom mog iskustva, danas ću vam snimiti svoj dan kao student. Dakle, ovo će biti jedan totalno realni video, dakle nema laži, nema prevare. Iznatiželje sam kucala na YouTube kao da vidim kako izgledaju jednostavno ti videi kada su ljudi snimali i to je toliko sve lažno da ne vidim neku poentu za time. Dakle, one su sve našminkane, sređene su kose i imaju vremena da odu na ručak, imaju vremena da popiju kafu. Ja ne znam kakav je to fakultet, ali ja za to nemam vremena. Jednostavno, uvijek sam bez šminke, užasno što ovo kažem, ali nemam vremena ni kosu da operem otprilike kada se približi ispitni rok, tako da eto, ovaj dan će biti onako jedna potpuna realnost kako moj dan izgleda kada učim. Tačno se sećam kada sam ja upisala fakultet i kada sam prvi put otišla tamo, ja sam stala ispred nekog amfiteatra da uđem, čekala sam i u tom momentu je izlazila grupa studenta i ja sam bila zatečena, bila sam u fazonu, o Bože, samo da ovako ne izgledam, jer su oni bili jadni, svi ispijeni, bledi, sa podršnjacima, većina njih je nosila naočare za vid. I ja sam bila u fazonu, jao Bože, neću ovako valjda da izgledam. Da, izgledat ćete tako jednostavno, kada provodite toliko sati nad knjigom, to će se desiti, bez obzira koliko god vi računa vodili o sebi, jednostavno učenje vas ispije, pogotovo kada učite toliki broj sati koji je neophodan za učenje na ovom fakultetu. Ne želim nikoga da plašim, niti je ovo stvarno sad nešto kao strašno, nije jednostavno, vi se naviknete na to, svakako se razlikuje fakultet od srednje škole, mnogo se više uči što je normalno, mnogo se više posvećujete, trudite, zalažete, odričete nekih stvari. Neophodno je stvarno da se odreknete mnogih stvari kada upišete ovaj fakultet, što nije ništa strašno. Dakle, i sami kada ste upisali
prava, znali ste da to nije ni malo lako i jednostavno da ćete morati dosta vremena da posvećujete tome. Tako da ukoliko želite da budete uspešni, neophodno je da se dobro organizujete i moj dan kada se približi ispitni rok izgleda tako što ustanem, odem do WC, obavim šta imam i vratim se i odmah sedam za sto da učim, spremim kafu i 2,5-3 naredna sata učim, dakle bez telefona, bez bilo kakvih ometača, dakle samo sedim i učim i držim se svog plana koji sam napravila za taj dan. Sada ću vam pokazati moj sto gde učim. Prvo, ja se izvinjavam zbog zvuka koji je trenutno jako loš, jer ovaj sto snimam sa aparatom, a mikrofon je kod Une koja je na moru i njoj je neophodniji, tako da nadam se da vam mnogo ne smeta, ja ću se potruditi da budem glasna i razgovetna koliko mogu da budem. Ono što prvo možete da primetite jeste da mi je sto bele boje. Za beli sto odlučila sam se iz dva razloga. Prvi razlog jeste jednostavnost. Najviše mi prije za oči bela površina dok učim, obzirom da provodim najviše vremena ovde, neophodno je i da napravim sebi prostor koji meni jednostavno najviše prija. Drugi razlog jeste kada treba da uslikam neke proizvode ili neke druge slike da napravim jednostavno za YouTube ili Instagram, bela površina nam je neophodna uglavnom. Takođe, ono što možete primetiti jeste da mi se sto nalazi do prozora, jedini razlog tome jeste dnevna svetlost, to mi je jako bitno, opet kažem da bih što više štedela svoje oči koje već onako dovoljno ispaštaju ovim učenjem. Kada pogledam kroz prozor ima dosta zelenila, tako da kada mi je neophodno da malo odmorim, dovoljno je samo da podignem glavu. Uglavnom, ono što isto možete vidjeti jeste knjiga, dakle uvek mi na stolu stoji samo neophodno, međunarodno privatno pravo koje se nadamo da ću sada položiti, da čitam mi paučeve, kafa, potom rokovnik koji mi je za posao. Znate kada učite da vam pada na pamet 101 ideja, gde ići, šta raditi i tako dalje, tako da uglavnom kada učim meni ne dolazi inspiracija vezana za videe i neko fotkanje i tako dalje sa Unom, tako da uvek to ovde zapišem jer kako zatvorim knjigu tako mi se zatvore i ideje otprilike. Potom imamo jednu biljku i stalak za nakit, odnosno miđuše, koje je čisto onako dekorativne prirode, međutim ovo je i praktične prirode, ne samo dekorativne. I potom imamo lampu koju sam kupila isključivo namenjenu za učenje. Dakle, u pitanju je stona lampa koja ima ovu sjelicu koja je matirana i u pitanju je LED osvetljenje. Tako da kada je upalim, ona ne blješti i bukvalno ne zaslepi me, već mi jako prija oko, jako lepa svetlost, tako da čim padne mrak ja samo nju upalim i ona mi je sasvim dovoljna i prijatna za učenje. Tako da ljudi, tako vam izgleda moj kutak za učenje i uvek to ovde radim. Nadam se da ste zadovoljni mojom prezentacijom. Dakle, ovo je moje slatko malo mučilište. Uglavnom, kada završim s učenjem, idem na pauzu. Posle 3 sata, kao što sam rekla, već nekako nema koncentracije i onda imam pauzu onoliko koliko mi je ona neophodna da onako odmorim mozak i da napunim baterije. Tada obično uzmem da doručkujem, gledam neku seriju jer mi to najviše prija, ili editujem video, ili uzmem nešto da snimim, ili uzmem nešto da ufotkam, ili uzmem da sredim kuću. Dakle, što se tiče fotkanja, snimanja i toga, to je vrlo retko jer mi to oduzima mnogo vremena, a ja u tim danima vremena jednostavno nemam, dakle sve obaveze se trudim da uradim pre roka. I, dakle, uglavnom pravim tu pauzu od 2-3 sata, na primjer, i onda opet uzmem da učim i učim opet 2-3 sata i onda opet idem na pauzu i ili to bude to za taj dan ili uzmem da naučim još jednu turu ili nešto da ponovim. Dakle, sve zavisi jednostavno od toga kako mi išlo tog dana, koliko imam volje, snage, koliko sam uspešno radila prethodnih dana i zavisi od toga koliko mi još dana ostalo do ispita. Naravno, što se taj dan ispita približava sve veći broj sati. Uglavnom danas ću eto da vam pripremim da vidite kao otprilike neki moj doručak.
čisto da ovaj video bude nešto zanimljivije, ne ovako samo da sedim ispred kamere i da pričam nešto. Malo ću srediti kuću i onda idemo opet na učenje. Danas ću da doručkujem salatu koju sam počela da pravim u posljednje vreme. U pitanju je tunjevina salata i jako mi se dopada. Dakle, stavim ovde ovu salatu koju sam kupila u Maxiju. Dodajem malo soli. Dodajem tunjevinu u komadu. Po želji obično stavim jednu celu konzervu, naravno. I onda ovo malo promešam. Potom ono što radim jeste da dodam limun i onda za sam kraj dodajem cherry paradajz. I to vam je to, jedna prava onako letnja lagana salatica, super doručak kada nam realno apetit nešto ni ne radi, ali dosta je hranljiva. Ja je obično jedem uz one pločice sa kimom ili sa susemom, mada danas ću ići bez toga. Srećna sam što napokon jedem. Danas sam student, čistačica i majstorica. Bio nam je pre neki dan majstor da nam popravi nešto za šporet, pošto je počelo da gori sve pozadi. I čovjek je morao da skine vrata i zaboravio da ih vrati. Tako da ja sad moram da pokušam da ih vratim i vidim da mi već vrlo dobro ide. Ovo sam odlagala danima misleći da je nešto teško. Ja sam kada se sašrafila, nešto mi je jako čudno, tako da će morati moji grešak kada dođu. Ja ću ga ovako ostaviti za sad. Majstor poluuspešna. Kada završim drugu turu učenja, onda obično odem na pauzu sa Nikolom ili sa drugaricom prošetam po kraju, jer Nikola tada obično već završi sa poslom i nekako veče je rezervisano za nas, ne naravno svako večer, opet ja nemam vremena i on jadan kuka i uvek idemo ovde u jedan kafić u mom kraju i njemu se to sluči, ali svakako ima razumevanja, pošto je i on završio prava i to je ono bitno. Da ljudi oko vas imaju razumevanja. Dakle, vi kada kažete da ne možete, to nije zato što vi nećete, nego jednostavno imate nešto što vam je prioritet, što vam je bitno, što vam je glavna obaveza i vaši prijatelji i porodica moraju da razumeju da je spremanje nekog ispita bitniji od nekog noćnog izlaska. 100 puta sam ispalila, prvu unu sam milion puta ispalila za izlazak, jer su uvek naravno nekako seti da me zovu sred ispitnog roka, jer nikada ne mogu. Iako bih otišla, trčala bih do tamo, ali jednostavno znam ako odem da ću se kasno probuditi, da ću biti sva nikakva i da mi odlazi bukvalno 2 dana na to, a ja 2 dana nemam. Tako da, teško je, zaista je teško uskladiti taj socijalni život sa učenjem, ali nije neizvodljivo. Vi imate slobodne dane van roka, ako položite ispite iz prve, to je super, onda imate više vremena. Ako se desi da padate, onda imate manje vremena, jer jedno te isto morate da učite i po nekoliko puta, ali dobro, sve je to jednostavno studiranje. Ovo vam je najrealnija priča mog dana. Tako je kako je, nije strašno, ali nije ni lepo, nije najlepše.
ali to vam je što vam je. Ja se nadam jednostavno da vam se nekako dopao ovaj video, da vam je bio zanimljiv i mislim koliko može biti zanimljiv ovaj video, ali jednostavno želela sam da vam prinesem realnu priču i onaka kakva jeste i nadam se da sada budući studente nisam uplašila. I obavezno mi pišite, ukoliko ste student, obavezno mi pišite šta studirate dole u komentarima jer me zanima kako publiku imamo. Želimo i mi vas da upoznamo i mi se vidimo već u sledećem videu. Ljubim vas puno. Ćao! Ljudi, evo da se javim, danas završavam sa društvom Igram asocijacije, već smo stigli do 3. kruga i sada sledi pantomima, pa ću vam malo snimiti da vidite kako to izgleda. I ja vas pozdravljam i vidimo se u sledećem videu. 3, 4, sad. Jazz. Baletanka. Baletanke. Vuna. A snimaj samo bulju. Patroni. Piksela. Cigareta. Mustikla. Nije patroni, nego patrone. Sadržaj. Ovo jebem ti Vasiona. Ne tamo da vam zove. Ovo jebem. Transparentnost. Empatija, razmišljanje, Šta je to? suza. Palica. To ti meni. Svaka čast, mogu bi se